Pa ja sam iz više delova grada, odrastao sam na bulevaru, kod Lutrije, kako svi znaju, ili Kokre, pa sam se selio malo u drugi deo grada, u Salajku, pa sam tamo dosta dugo bio, pa na Grbavicu, pa sada na Liman, tako da ja istražujem grad i dalje, rekao bi se. Grad u kome dominiraju biciklisti kao način prevoza, zato što Novi Sad i Petrova Radnja, sve što nas okružuje je prilično ravno i prilično pogodno za korišćenje bicikla. Nemamo toliko prostora za parking, jer život treba da bude bolji, prijatniji, manje buke, manje zagađenja. Ideja je da zaista bude više, da kažem, prijateljski grad gde vidimo jedne druge i možemo da budemo na dobar dan uvek. Sećam se, uslovno rečeno. Moj prvi bicikl je bio jedan mali plavi BMX sa žutim gumama i jedini sam u ulici imao takav bicikl. I mislim da u to vreme sam zaista više hteo da imam bicikle kakve imaju moji drugari, oni su hteli da imaju kakve ja, pa smo se stalno tako nešto menjali bicikle, vozali se zajedno i bilo je zanimljivo. I to je neko moje prvo iskustvo vožnje kraj reke, učenje te vožnje bicikla. A baš pravi onaj mali triciklić, to sam dobio od tetke kad sam bio baš dete, toga se ne sećam, ali video sam to na slikama. pa nažalost u neka funky vremena je otišao, a mislim, znam dosta ljudi i kod nas i malo van grada i van države koji i dalje su entuzijasti za tako neke stvari, neke kuriozitete. I mislim da zapravo nije nestao, samo je nekako smanjio svoju zajednicu na one koje zaista vole te stvari i žive za te stvari. Eto, otprilike tako. Mislim da grad doživio neku renesansu bicikliranja i po prvi put nakon dosta decenija mogu se vidjeti grupe dece. Znači, kad roditelji već puštaju decu na ulicu s biciklom da idu u školu, da se druže, mislim da je to jedan veliki, onako da kažem, jedan veliki test za taj saobraćajni ekosistem, koliko se ljudi osjećaju bezbedno, koliko veruju saobraćaju, koliko veruju infrastrukturi. Mislim da stvarno stvari idu u dobrom pravcu. I mislim da tu ima dosta novih biciklista koji ipak s jedne strane tek navikavaju se na takvo funkcionisanje saobraćaja, da nisu tako funkcionisali u gradu. S druge strane, mislim da se odnos i drugih učesnika u saobraćaju prema biciklistima popravio za proteklih nekoliko godina, pre svega zato što ima više biciklista, više se obraća pažnje na nas i nekako više se to uzima kao nešto sasvim normalno za Novi Sad. To je dobro pitanje. Problem Novog Sada jeste što izazovno je otići biciklom u prirodu. Kada idem biciklom u prirodu, onda idem nasipom tamo ka Begeču, naprijed ka Begečkoj jami. Mislim da je to jedan vrlo očigledan pravac, iako nije staza u potpunosti uređena. Ali s druge strane, nekad volim i da krenem recimo ka Titelu, ka nekad van grada, putem. Bicikl je jako dobra stvar za doživljaj okruženja, zato što idemo brže nego što idemo peške, a idemo dovoljno sporo i dovoljno smo uključeni u okruženje da možemo da primetimo i ptice, i šuštanje lišća, i kakve drveće, i mirise, i svašta nešto. I zaista se isplati istraživati stvari na biciklu. To radimo od malih nogu, pa nadam se da ću to i dalje raditi. Ćao, Ape. Ja nisam čovek od izlazaka, ja sam više čovek od onako ćaskanja, neobaveznog, jedan na jedan, kafenisanja, vrlo onako novosadski, ležerno. Ako se vratim u istoriju, nekad to je bio klub Ara u Grčko-školskoj, neka tako mesta koja više ne postoje, ali no, klub Aquarius, ne. Mislim, baš se kretalo po celom gradu, sve su bili neki zanimljivi prostori sa različitom ekipom. Ali u suštini negde svugde se pruče manje više jedna ista ekipa koja je moja i onda nekako su to sve bila zanimljiva mesta i za mene i za njih. To je baš dobro pitanje.
Pa nisam razmišljao o tome kako bi se zvao kada bi promijenio ime. Luka. A mislim da svako priznanje znači u nekom momentu, pogotovo nakon dosta dugog rada. Svi smo gledali one jubilarne satove kad ljudi dobijaju pred odlazak u penziju, ja se ne osjećam baš tako. Ali mislim da je velika stvar i oktobarska i nagrada i novembarska povelja imaju različita značenja. Oktobarska nagrada je recimo zanimljiva zbog zaštite životne sredine. Mislim da je tema kojom sam se bavio i kojom se i dalje bavim zaista bitna u tom smislu. A novembarska povelja je zanimljiva zbog zajedništva. A mislim da Novosadska biciklistička zajednica je pokazala jednu izuzetnu dozu zajedništva u proteklih 10 godina i kako raste i kako se razvija i da je to sad već postao jedan vrlo novosadski simbol. Tako da, kako god bilo, lepo je priznanje, cenim to, makar i naći se, da kažem, na listi kandidata, ali ja mislim da je mnogo bitniji rezultat nego, da kažem, neka konkretna nagrada, tako da vidjet ćemo. Mislim da je istina negdje između. Treba svi da čuvamo jedne druge i mislim da koliko su ranije biciklisti zamerali pešacima što se kreću biciklističkom stazom, što je to pretvoreno u korzo, to su pešaci zamerali biciklistima što se vozaju po trotoaru, razgledaju izloge i ćaskaju. Mislim da se sad našla neka doza razumevanja s obzirom na broj biciklista, s obzirom na pažnju pešaka i mislim da je to ono što je novosadski, biti tolerantan, uviđavan i pažljiv i zato su i biciklisti sad tu kako jesu.